pokušavamo da oživimo stare dečje pesmice koje su se nekad pevale možda i u naše doba i za koje smatramo da imaju izuzetnu i umetničku i vaspitnu vrednost, tako da trudimo se da forsiramo tu vrstu repertoara. Pored, naravno, pevanih pesama, tu će biti i recitacije za koje će se postarati moja koleginica. Sve ono što su na neki način nama mame i bake pevale, mi to želimo sad i našim potomcima da pevamo. Da ih malo udaljimo možda od ovog današnjeg, da kažem, YouTube konvencionalnog načina učenja tih dečjih pesama. Nije lako zato što je internet jedna izuzetno moćna alatka kojom se služe mnogi. Naravno, ja ne kažem da na internetu nema poučnih i lepih sadržaja, ali prosto naći ćete svašta. Prosto znam i po sebi, jer moj klinac isto kad krene da talaška po YouTube-u svašta. Znači, čujem i neke lepe pesmice i neke pesme koje se čovek zaista naježi. I onda u svemu tome mislim da je naša dužnost da napravimo jednu pravilnu selekciju i onda da na taj način pokušavamo da deci prezentujemo ono što treba da slušamo. Ovaj kabare se već izvodi, da kažem, možda već ima možda godinu dana, na primjer. Možda čak i više. Da, zbog cele situacije sa koronavirusom i više od godinu dana, tako da puno mesta je već obišao ova predstava.